Prvo što ću raditi, iseći ću 2 oprane tikvice. Tikvice ću iseći na malo deblje kolutove. Treba će mi maslinovo ulje i sipat ću u tiganj 2 do 3 supene kašike. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i sada isečene tikvice spuštam u tiganj. Sada pražimo tikvice, mešajući na nižoj temperaturi dok ne dobiju fino braunkastu boju. Dok se tikvice prže, za to vreme očistit ću glavicu belog luka. Zatim ću iseckati beli luk. I ovo je moment sada kada dodajemo začin. Dodat ću kašičicu soli. Bibera po ukusu i dodajem kašičicu slatke mlevene paprike. Dodajem seckani beli luk, pa ću sve ovo promešati i nastaviti još par minuta da pržim sve ovo na nižoj temperaturi. Pazite da vam ne pregore začin. Sada će mi trebati sok od pola limuna. I sada ću iscediti sok limuna. Promešat ću i pržite još 1 minut i naše jelo je gotovo. Jelo je gotovo i sada ćemo ga poslužiti. I ostalo je samo da poslužimo naše tikvice. Ovako pripremljene i sa ovim začinima su fantastične. Vi ih obavezno pripremite i probajte, pa mi javite da li vam se dopadaju. I na kraju mi je ostalo još da ih posprem ovako sa peršunom i da uživamo. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!